moj Dene, čekaj bre Karo Kan, smo se složili, jete. Čekaj Karo Kan, da vidimo kako se koliko, ja brate, totalno mi u dobijanoj poziciji pala zastavica. Sunce ti bolje, nisam stigao da ga odvedem na kokice, nema veze ti. Čekaj, šak, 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 pao mi na oči, topova, 300, neće ti, nećeš, evo me ovdje. Čekaj, kako se ono kaže, u tikvu zemljače, u tikvu, jete. Tikvice na prodaju, prepodne, jete. Do 2 sata, doći. Čekaj, ladovina.com, jete. Piši tamo ladovina.com, jete. Šta radi ovaj zemljak? Uvati se za tikvu zemljače, samo za tikvu, jete. Što je ovo sunčiti poljen? Aaaa, hoćeš tu pa tu pa da me odvedeš na more odavde. Čekaj LG7, da znaš ono, drži prži gore dole, jete. Čekaj stani LG7, drži prži gore dole, to će da uzmiš. To možeš prijatelj da uzmiš odmah, jete. E6 pojedeš tu, pojedeš tu. I F6 nema gde magarinja, ali tako? Ja mislim da je tako, ajde vidimo, brati. Pustit ću ti tu da pojedeš. Jaoj, F6, nema gdje magarinjo. Nema gdje magarinjo. Njih, dođi mali. Maleno moje magarinjo, sto čudo, jete. Dođi kod neki, jete. Uzmi, uzmi. Ako je tvoj favorit za metro, pa oni hoće pobediti. Upa, ima mnogo ljudi, brati. Ivane, Ivane. Tako je, to volim da vidim. Grčić je Milenka prepodno, jete. Naravno, tu ćeš. Čekaj, stani da se rolovano.com. Čekaj, prijatelj, rolovano.com. Raze, 441, gdje si zemljače, dobro došao druže, dobro došao stream. Čekaj stani malo kokamo kokice da vidimo neki ljudi kako igriju, neke pozicije. Naravno tu pa tu pa tu, da se prepakujem, E5 u nekim pozicijama, B5. Naravno, pešačka struktura, ta protiv te, naravno skakaš D7, E6, C6 protiv pešaka D4. Čekaj B5, dođi kod Ekija. Nemojte reklamirati nešto, molim vas. Recite meni, ja ću da uradim reklamu. Ako nije problem, jete. Ako nije problem, nemojte reklamirati nešto. Raze 441 zapratio. Hvala ti puno, molim te, zaprati me na YouTube-u. Ako nije problem, do nema hvala. Hoće da igra s tobom. Igrat ćemo, hvala ti puno na ponudi. Ima dana, jete. Ima dana, druže, nije problem. Dogovorit ćemo se da napravimo saradnju, da kokamo kokice, da se družimo i tako dalje i tako dalje. Hvala ti puno na ponudi. Thank you very much for offer, sir. Čekaj i stani doćiš. Ovo će da puca, prijatelj. Ovo će prijatelju da puca ovdje, jete. Ovo će mnogo prijatelju, mnogo brzo, L6, OB8, odoše dvojica i milojica. Dođi kod Ekija, tako je prijatelju. Jedi Dene, nemoj da si gladan. Gričko i mičko, jete. Gric. Šta je ovo sunce ti poljevim? Šta je ovo, gdje si našao ovo sunce ti poljevim? Gdje si našao ovo sunce ti poljevim? C5, pojedeš. Čekaj. Čekaj, stani, hoću tu, možda hoću SB6, pa tu malo da visi, jete. Hoću malo da bude, visi baba zemljače, visi! Lusteri na prodaju, lusteri, navali narode, na lustere. Dođi kod Ekija, neće ti biti Ekija ništa. Kako mi malo prepala, sunce ti poljubim, kako mi pala zastavica, sunce ti poljubim, nisam stigao da ga dobijem sa damom više, sunce ti poljubim, jete. Gde mi pade, jete, zadnji put mi pala 45 u vratu. Čekaj, stani, da ćeš. Ajde, zemljaču, vati se za tikvu. Ajde, minut i po više na satu, baci to džubnet. Baci lesven iz reku, ja ne mogu to. I samo ovako, srce ovako. Dima. Tako je, prijatelju. Sad se uvati za tikvu. Visiš tu, zemljače. Visiš, zemljače, kao luster. Čekaj. Tamo pa vamo. F6 pa tamo. Čekaj, F6, sviđa mi se F6. Čekaj, prijatelju, F6, gdje išao dakle? I F5 u tikvu i na C5, SD5. Pazi, visit ćeš i tamo, jete. I F5 u tikvu. I na C5, SD5, brate. Ovdje će da puca. Naravno, prijatelju, da će da puca ovdje. Čekaj. Stani ti. Ja ću te na kokice voditi. Tamo, vamo. SD4, SD5. SA4, SD7. SD7, C5 i pomerim se. Šta si ti vidio, jete? Samo tako. To me veseli. Samo tako. Sve ću da ti dam. Ustani kraj mene celu noć i dan. Možda sam malo izgrešio. Možda će da me vodi na mora. Nema veze. Dođi kod Ekija. Nema veze. Vidiš šta mi radi čovjek. Hoće čovjek da me odvede na more. I vodit će me na more. Ali dobro, šta radim? Vidiš šta uzde čovjek. Pa prijatelju, kako tako je? Prijatelju moj, kako tako je? Prijatelju, kako s time možda uzmeš? A tu ćeš, znači... Čekaj. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, tako je, prijatelju. Jedi, Dene, nemoj da si gladan. Šak. Pao mi na oči, ja četvorica i milojica. Čekaj da te odvedem u pozorište da ti kupim kokice. Visiš tu. Tako je, šak ti je, prijatelju. Tako je.
Čekaj, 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 čekaj. Još jedan ti je, prijatelju. Nisam vidio. Ešto nisam vidio. Nisam gledao sunce ti poljubim. Prijateljsko. Šak, prijatelju, nisam vidio. Izvini, et. Izvini, molim te, ne vidim. Ma, ne vidim na levo oko, et. Ne vidim. Piva, good game. Naravno, hoću revanš. Naravno, dobar čovjek. Odmah vidiš. Odmah. Dobro, e, 4-6, pirc. A, Filidor, dobro, dobro, izvini, molim te, izvini. Dobro, čekaj, stani polako. Good game, sir, naravno, uvijek se kaže good game, sir. Čekaj, stani malo, idem levo, idem desno. Ma, ti ćeš levo, ja ću desno. Ma, ti ćeš prijatelju levo, ja ću desno. Ma, ti ćeš prijatelju levo, idem tamo pa vamo. Dobro, skakač 1, skakač F2, on će D5 u tikvu i ovdje će, što se kaže, da bude vatromet u ranoj fazi partije, prepodnet. C5, D5, SB6, SC4, pojede, pojede, dobro. C5, vratim se, nećeš D5, dobro, L2 moram. Gdje si ti, kako si trebio, gdje si brkrati životinjo, sluči ti bolje. Evo, brati, koliko mu kokice. Naravno, tu i tu, naravno, skakač 4, skakač F5 u nekim pozicijama, rolovano, belo. Naravno, skakač 4, skakač F5. Znači sad preti tamo, preti vamo, et. Čekaj, prijatelju, da ja pojedem ovdje jednom, čisto vidim kako si. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Pazi, visiš na B4, prijatelju. Čekaj, B3 na C5, da bude vrati se, neno vrati, znaš. Tako je, H4, H5. U tikvu sunce ti poljubim. Da li snem H4, H5? Da ga tikviram odmah, da ga, ili skakač F5. Imam ideju sa skakač F5, pojede, pojedi dama H6. Ali ima dama E8. Ima dama E8 da me zemljak zezza. Ajde rolovano.com, ajde rolovano, ajde rolovano da se prepakujem, što se kaže. C5 u tikvu, vrati se, neno vrati, dobro. Nemaš D5 trenutno, e sad polako. H5 pojedeš, G5 pojedeš i SF5. U sunce ti pojedeš, ajde SF5 odmah. Jaj, pa nemoj. Znači žrtvoj, celu tablu ću da žrtvojem, sunce ti poljubim, samo da zaigram. Pratim dama H6. Dođi kod nekija. Neću, neću, dijamante. Znači, ovako sam žitao figuru. Ma ne osjećam, pazi. Ma nisam vidio zemljače. Piši tamo, dobio tasne. Nemoj. Pa nemoj. Sunce ti poljubim, šta je ovo? Molim vas da pratite me na YouTube, DTChess, na Twitchu, TASRD. Podelite na što više ljudi. Na što više ljudi čuje, vidi. Pa nemojte. Koje tvrnje igraš ovog meseca? Mešano. I Karakan, i Pirci, i Ljekinu. Gde si Chess Lens? Opušten šah, pa naravno, opušten šah, brate. Ma ne reagujem više, brate. Ma više ne reagujem. Nije njemu lako, ide prepodne na kokice. Da! Čovjek, brate, mi uze sve, brate. A ja, kako me Bog dao, nemam ništa. Da si čest, slavim sunce, ti boli. Da ćeš? Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, da te pitam, koji je to ritam? Konobar, da ćeš mi 2 kila mešanog? Ne, rolovano. Za početak rolovano. Pa onda još jedno rolovano. Konobar, 2 rolovana. Konobar, 2 rolovana. Tako je, prijatelju. I sad kako te Bog dao, Dene, a dao me Bog. Kako to da ima sve, ti nemaš ništa. Kralj H1, top G1, G5, G6. Ne napadnemo, a? Ili, prijatelju, da sve mene ga odvedem na more ovdje sa H4, G5, G6, ili tu poješći tu, pa tamo, pa vamo, eti. Šta odigrati prvi potis? Pa sve imam, kako on ima sve, nemam ništa. Ako pojede skakačem, pada tu, ako pojede, oj, G5 u tikvu, eti. A oči, šta je ovo, eti? Šta je ovo, vidiš šta čovjek uzove? Ha ha, Bruce Lee, malo je oči Tarzana. Vidimo šta će sad igraš. Jaj, pa nemoj ti. Prebacivanje preko Ibrske magistrale, prepodne. Top F3, top H3, uđi u igru, zemljače. Uđi u igru, eti. Visiš kao luster. Tako je, prijatelju, tako je. Grčić je Milenka, prepodne. I G6 u tikvu, eti. I G6 u tikvu, eti. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo. Lepa, sunce ti poljubim. Moja žena lepa, piši. Ajde malo da menjamo. Ajde malo da menjamo, eti. Ajde malo nešto ono da kokamo kokice. Znači sistemi, burgije, drži, prži, levo, desno. Čekaj, E5, C5, H5, G5, F5. Ma igramo šta hoćeš, brate. Pozori štance, puš, drži, prži. Ma igramo sve, brati. C6 i D6 i A6 i F6. Ma sve ćemo da igramo, prijatelju. Čekaj, stani, hoću da se prepakujem preko Ibarske magistrale, tu pa tu. Naravno, prijatelju, da ti imaš sve. Čekaj, stani, F5, možda nekim pod... Sudija, piši, dobio tase, piši. SD5 i tamo, pa visiš ovamo, pa se vratimo namo, eti. Čekaj, stani, G5 mi se sviđa, eti. Čekaj, stani, prijatelju, G5 mi se sviđa, eti. Čekaj, G5, G4 i F5, eti. Čekaj, stani, vidim, šta je, šta će... Da odigra ovaj čovečuljak. Da, te ja odvedem na more, eti. Mogu da ga vodim na more, sudija. Sudija, mogu da ga vodim na more. Da ćeš. Ovi se prepakovo, lepo se prepakovo. Preti tamo, preti vamo, pa onda A6 da me čačka, znaš. Nije naivan ovaj, pazi, ja ti kažem. Ovo je sve, samo nije naivan.
A čekaj, šta znaš ako nabodem ja D5 u tikvu, eti? D5 u tikvu za sve pare, no tikvice na prodaju. Pojedeš, dama, aaa, grčića Milenka, grči se, zemljače, i D4, u tikvu zemlja, tikva, tako, i F5 u tikvu, dobro, i sad F5 u tikvu, i sad prijatelju, i F5 u tikvu, no za sve pare. Jaj, pa, nemoj. I F4, i G4, i skakač G5, i ulaze svi, brat, i svi ulaze, brat. Ovo ne možete vidjeti nigde, samo kod mene na kanalu, da crnima igram kao sa belima, jete. A belim igram kao sa crnima, pa ne, čekaj, stani da protrnam, sunce ti poljubim. Ne, ovo se zove demontaža.com, hoćeš da uzmeš tu, prijatelju? Ma uzmi ga, prijatelju, znaš koliko me brigaš da ćeš ti tog da uzmeš, nek mi nosić po crveni, jete. Ma uzmi ga, idem ja svojim putem, jete. Ma daću ti sve, samo da zaigram, jete. Al Alvera, kad me vidiš u klubu, samo da kažeš, al Alvera, jete. Kad me vidiš u klubu, samo da kažeš, al Alvera. Jedi, prijatelju, nemoj da si gladan, jete. Jedi, prijatelju moj, nemoj da si gladan, jete. Samo ti jedi, brati. A što se nisi razvio, to nema veze. Nema veze. Čekaj, stani. Naravno, preti tamo, preti vamo, preti gore, preti dole, jete. Prijatelju, kako me Bog dao, a dao me, pazi. Dao me Bog malo ovako, znaš, pozitivnog. Na, šta je ovo, su ti poljevim. Mogu skakač F5. Skakač F6, G5. Ovdje će da puca sine za sve pare, brati. Čekaj, stani da stane na gomilu sa idejama lovac F8, da mu uzmem damu na sred table, možda, u nekim pozicijama, prepodne, u nekim popodne, jete. Šta je ovo, sunce ti poljubim, jete. Ovo se definitivno mene čovjek ne boji, brati. Trebalo bi, prijatelji, da mi se bojiš, trebalo bi. Nemojte, ne! Dođi kod neki, jete. Šta je ovo, sunce ti poljubim, jete. Dajem pešake, ovako, brati, brati, nosi. Figure, topove, ma nemoj, nosi. Znaš kako se kaže? Teraj, vozi dalje, nosi me, vodi me, čik, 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 pogodi, ko se s nama druži, život mu je duži, kaže, eno, dole u kafani moji drugovi vino piju i pevaju, mene čekaju, eti, a srce sam ovako, dimba, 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 tako je, prijatelju, tako je, ide, Milanče, visiš tu, dobro, imaš pravo, pazi, to imaš pravo da uzmeš kvalitet i onda, ako ja odigram, da li je moguće da sam to odigrao, da li je moguće, sunce ti poljubim Dene, da li je moguće da mi uzme čovjek kvalitet? Sad će i to da mi prodajete. Sad će i to da mi prodajete. Vidi ovo, brate. Vidi ovo što mi čovjek prodajete. Ma jedi, zemljače. Znaš koliko me briga? Jedi, brate. Čovjek mi prodajete, dva kvaliteta mi uzme. Ma uzmi, nosi, brate. Ma nosi, zemljače, samo nosi. Samo kaži, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam. Evo ti sve, brate. Ma samo jedi, prijatelju. Ne obraćam pažnju da ima skakač D6, skakač E7. Strašno, brate. Strašno. E, moj DNA. E, moj DNA, dobro, ovdje ću da ga demontiram, jete. crvenikrst.com. Ma nema veze, brate. Veruj mi, ma nema veze, brate. No i samo neki, a sad je radi, razumeš? A sad samo radi. Cagnje, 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 cagnje. A sad samo radi. Cak, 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 cak. Veruj mi. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Grči se, sunce ti poljubim. Visiš tu, prijatelju, visiš tu. Tako je, tu pa tu. Čekaj, tu pa tu, čekaj, prijatelj, da vratim ja taj kvalitet za početak, ili F3, F3 da te zacementiram, čisto neku figuru da navedeš u igru, nikad više, jete. E, sad možda igramo, ovaj ne može ući u igru za života. E, dobro, to imaš pravo, jete. To imaš, prijatelju, pravo, imaš pravo, čekaj, stani da uvedem figuru u igru, jete. Čekaj, stani, prijatelju, da uvedem figuru u igru, jete. Znači, ovaj za života ne može ući u igru, za života, jete. Dobro, imaš pravo i to. Imaš pravo i to. Čekaj, stani da se prepakujem, što se kaže. Tamo, vamo, jete. Čekaj, stani, prijatelju, da se prepakujem tamo, vamo i tamo i vamo, jete. Čekaj, stani, prijatelju, da se prepakujem tamo i vamo, jete. Vidi, ovo nema duđu igru. Znači, taj je, da kažeš, sumnjiv. Sumnjiv! Hoćeš tu da pojedeš. On će stvarno da pojede tu, jete. Pa pojedi, prijatelju. Znaš koliko me briga što će ti tu da pojedeš, jete. Znaš koliko me briga, nek mi nosić po crveni. Dobro, dobro. E sada. E sada, kako me Bog dao. Čekaj, bre, šah je. Čekaj, stani da ja malo zaigram, jete. Aaaa, si vidio patuljka, prijatelju. Si vidio patuljka, jedi Dene, nemoj si gladan, jete. Čekaj, stani, razvuci tu pitu, jete. Čekaj, stani, ome ovde, jete. Če, ne, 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 nećeš pobeći sa lopate, prijatelju. Ne, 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 ne. Gde ćeš, bre, ome ovde. Gde ćeš, bre, sunce ti poljubim, gde? Ne da mi čovjek da dišem, sunce ti poljubim. Ne da mi čovjek da dišem i ne da, jete. Ne da mi čovjek da dišem, ma ne da mi čovjek da dišem. Gde ćeš, bre? Gde ćeš sunce ti poljubim? Gde ćeš sunce ti poljubim? Pala, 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 pala! Pala!
Pala ti je! Pala! Good game, sir! Good game, sir! Pa pala ti je, prijatelju! Pala ti je, prijatelju! Dobro, hoćeš opet istojiti. Prijatelju, hoćeš opet istojiti. Hoćeš opet istojiti. Ajde, promenimo. Ajde malo da ga naš ovo, da kokamo ove kokice. Znači, Filidor vrti levo, vrti desno. Varijanta sa G3, LG2, H5, sunce ti poljubim. Ovaj se definitivno mene ne boji. Prijatelju, trebalo bi da se bojiš. Trebalo bi, prijatelju, pazi H5. Zanimljivo je. Pazi, moram da ti priznam, dižem ruke od igranja preko interna, ništa ne može, ne se hoći kao svaki drugi. Pa nemoj da dižeš ruke, čekaj, stani, evo te, nemoj da se, nemoj, znaš, ono, opušteno, veruj mi, nije sve tako, znaš, znaš, opušteno. To si upravo da enčin svaki drugi, veruj mi, bar sam ih ja, što se kaže, nafatao, mnogo sine, mnogo sam ih, tako i B4 utikvujet, čekaj, prijatelju, B4 utikvujet, ili skakaš D5, aj sviđa mi skakaš D5, gde si sale simi, zato ja igram samo preko tableta. Pa dobro, imaš pravo, imaš pravo, čekaj stani, pojedim ja nešto, čekaj stani, dolaze nam bolji dani, a ovaj prijatelj što visi nema veze, ovaj visi, nema veze. Dobro, znači sad mi ide da se prebaci tu pa tu, naravno prijatelj, da ti imaš sve, nemam ništa. Šta je ovo, sunce ti poljubim, Dejane? Šta je ovo, Dejane, sunce ti poljubim? Čekaj stani da se prepakujem, teško, zemljak će tebe se ne plaši, pa to si upravo, pa... Da ćeš, da ćeš sunce ti poljubim, da ćeš, čekaj stani da se prepakujem, čekaj stani da se prepakujem, preko Ibarske, pa na rolovanom, pa na gore, pa dole, znaš, on hoće to i to, to mu ideja, sigurno mu to ideja, što se kaže da se prepakuje, kaže, ladovina, sunce ti poljubim, da je bela ladovina, čekaj, da ćeš, što nisi u metropolu, sunce ti poljubim, bit ću u metropolu, sunce ti poljubim, da si giga mravac, giga ovaj, giga onaj, čekaj sti, giga, mega, koji si ti od tih svih, jedeti? Čekaj, prijatelju, koji si ti od njih svih? Giga ili Mega? Gde si Giga 93BG? Dobar dan, dobro večer, dobro jutro. Ili već koje je dobar dan na noći, jete. Čekaj, stani polako, jete. Dobro jutro, dobro jutro, druže moj. Nemate, ceo dan, sunce ti polje, nemate. Nadam se si dobro. Čekaj, stani, ovo je malo pravi probleme, znaš. Malo zemlja koće da kokamo kokice. Čekaj, stani F4 malo da se Grčića i Milenka prepodne. No, možda sam slabije malo, ovaj udar u drvo, razumeš? Možda sam slabije malo, da je skakač tu, povodio bi ga na more glat, pazi. Da je skakač tu, prijatelju, ja bi ga vodio na more glat. Oj, vodit ću ga na more glat. Hoću pojedem tu, pa skakač tamo, skakač F4, skakač D3, prebacivanje preko Ibarske magistrale. Da prvo nekako da se prepakujem. Možda sam malo slabije ovde, možda, možda, možda i jesam. Čekaj bre, Gričko i Mičko. Čekaj, gdje četvorica, siđi do reke, siđi do reke, pretim tu da pojedem. Tako je, prijatelju, jedi, nemoj da si gladan, jete. Čekaj da se prebacim, skakaš, e, sad polako, skakaš D3. Čekaj, stani, skakaš D3, visiš ti, visi, visi, baba. Siđi do reke, dođi kod deke, dođi kod deke. Tako je, prijatelju, neće tebi deki ništa, e, sad možda igramo, vrati. Sad, prijatelju moji, možemo da igramo. Čekaj, stani, da se prepakujem tu pa tu, jete. Čekaj, stani, ne znam da sam ti pričao nekim pozicijama, da ću ovog zemljaka tu pa tu da se prepakujem. Čekaj, stani, jete. Taj lovac je panj, pa dobro, šta ti kažem, ajde, šta ti kažem, ajde, vidiš, vidiš, sam vidiš, sam vidiš da visim kao luster u radnji, prepodne, pa dobro, a što je moj loš, ni njegov nije nešto dobar, pa ne, čekaj, a moj može vrlo brzo dođi u igru, prijatelju, pazi, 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 znači ne mogu da se prepakujem, sunce ti poljubim, dobro sam postavio svoje figure i nemam ništa, da li je ovo moguće, ajde. Kiša pada, sunce ti poljubim. Kiša pada, ljudi. Ljudi, kiša pada. Ljudi, pa zašto, čekaj, kiša pada. Stani, nisam skupio veš. Pa da li je moguće, sunce ti poljubim, da kiša pada. Čekaj, G5 u tikvu, jete. Čekaj, G5 u tikvu, da mi se ne prepakuje, sunce ti poljubim, prepakovan. Hoću tu pa tu, jete. Tako je, prijatelju, grči se, hoću tu pa tu, jete. Jeli, prijatelju, mogu ja tu pa tu? Jeli, prijatelju, mogu ja tu pa tu, jete. Čekaj, mogu ja tu pa tu, jete, samo vidim kako dišeš, imam bolje vreme, jete, ovo će padne rušenje.com, o, hopa, sunce ti poljubim, F5 u tikvu, jedi dene, nemoj da si gladan, sunce ti poljubim gladno, jete, pazi, čovek je u deliću sekunde odigrao, brate, šta je ovo, sunce ti poljubim, jete, čekaj, stani da se zgrčim, grčit će Milenka prepodne, jete, pazi, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, čekaj, pa ovaj Milančić je mnogo brzo prijatelj da krene, jete, prijatelju moj, koji te cipale broj, dobro, to imaš pravo, čekaj, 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 da te pitam, koji je to ritam, ej, da te pitam,
Čekaj, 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 čekaj. Kako dobiti partiju? Stani tamo, stani vamo, stani gore, stani dole. A, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Kako se smeje malin Magarinjo? Nii, kako se smeje moj Magarinjo? Sunce ti poljubim. Kako se smeje moj Magarinjo? Pa još smo se propako. O, sam se propakovo za medalju, et. Za medalju sam se, prijatelju moj, propako. Prijatelju moj. Jedi dene, nemoj si gledan, sunce ti poljubim godno, et. Čekaj, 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 čekaj. Stani, stani, stani. Gde ćeš? Drži vodu, dene. Čekaj da mi ne padne, et. Čekaj, prijatelju, da mi ne padne samo, et. Čak i prijatelj da mi ne padne samo, molim te. Samo tako, to me veseli. Samo tako, sve ću da ti dam. Ustani kraj mene, celu noć i ceo dan. Naravno, krčit će Milenka. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo? Sad si našo da sviraš, sunce ti poljubim. Sad si našo da sviraš. Sad si našo da sviraš, sunce ti poljubim. Tako je. Krčit će Milenka pre podne. Gde ćeš? Krčit će Milenka pre podne. Ide mi lanče, ide mi lanče. Gričko, Micko, evo me. Gde ćeš bre, ma gde ćeš sunce ti poljubim, gde ćeš? Pa šah ti je prijatelju. Gde? Good game, dobije ta se, piši. Lepa je ko stan ime, stan, tu negde kod Vuka. D4, skakač F6, naravno. Naravno, čekaj, igra burgije sisteme. Čekaj, stani da se prepakujem. Ljudi, pada kiše, ljudi. Čekaj, rolovano je, i cepet u tikvu, cepet u tikvu, odmah je. Čekaj, stani, gde ćeš? Dođi kod Dekija, neće bi Dekij ništa. Pojedeš, pojedeš i naš ono, drži pa prži. Jaj, pa nemoj. Čekaj. Tako je, D5 i sad ide Milanče i ide svojim putem. Sad ide Milanče svojim putem. Naravno, prijatelju, da ti ima sve, nemam ništa. Ljudi, pada kiša, ljudi. Ljudi, ali ima neko kišavran? Prodajemo kišavrane, kišavrane. I H5 u tikvu. Ovi reši da me vodi na more. Ljudi, ovi reši da me vodi na more. Ljudi. Ovo će stvarno da me vodi na more. Ja se šalim, zezam, ali ovo će stvarno da me vodi na more. Ja ne znam, mogu brzo tu mene napao, ljudi, o čemu se radi? Joj, ladovina.com. Šta je ono kiša.com? F3.com. Čokaj, hoću B5.com. Dobro, dođi kod Dekija. Pa nije, nije ni to loše. Pazi, stank tu kod Vuka. Jaj, pa nemoj. Zamisli stan kod Vuka, sunce ti poljubim. Ovo, brate mili, čekaj, stani, vidimo šta će ovaj zemljak da igra. Ima minut manje na satu, igramo na 3 minuta. Prijatelju, moraš malo brže da igraš. Nisu svi u mogućnosti da idu na more. Pa to si upravo, ja ću te ljude da odvedem na more. Kogod nije u mogućnosti da ide na more, ja ću sve te ljude, pun autobus. Pa neki se brčki nadi. Naravno, ja ću sve, pun autobus, Deki Tours, vodim ljude na more. Piši tamo, ko hoće na more. Napravimo listu, ko hoće na more? Ja vodim na more. Piši, kogod može i hoće, ja vodim na more. Piši tamo, Deki Tours, vodi ljude na more, prepodnet. I B5 u tikvu. Prijatelju, gde ćeš da rokiraš? Pazi, em ne možeš tamo, em ne možeš vamo. Em ću da te vodim na more ovamo. Šta je ovo, brati mili? Ajde ti ne dozvolim, bar dođeš na veliku. Ajde bar, prijatelju, da ti ne dozvolim, dođeš na veliku, barem, znaš. To B8, dama B6, gomila.com. Ajde, znaš ovo, da vidimo kako dišeš. Pazi ovde, pazi, pazi tu. Nemoj da poslije bude, nisam ti rekao. Pazi, pazi, pazi šta radiš. A srce samo ovako. Tako je, prijatelju, Gričko i Mičko, jedi. I sad pojedemo ovako. Pa, ne, gde si? Vladimir Ivanović. Dobar dan, druže, dobro ošao na stream. Dobro jutro, ili već, koje doba dana, ajde. Dođi kada je, ajde. Dođi, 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 da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome Schneideru, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Samo ovako. Dođi kada je, ajde. Poljaku taman, treba malo sunca i mora. Bok, dote, dobar dan, druže, dobro došao na stream. Čekaj, stani. Dolaze nam bolji dani. Pa ne, hoće čovjek da igraje, daj da igramo onda. Čekaj, jedno kolce da opalimo. Daj, prijatelj moj, jedno kolce. Ti ja da opalimo, što se kaže, prepodne. Čekaj, stani, hoće tamo, hoće vamo. Čekaj, stani, prijatelj, hoće tamo, hoće vamo. Pa dobro, čekaj, E6. Čekaj, E6, hoću tu da pojedemo nekim pozicijama. Jaj, pa ne. Čekaj, stani, da ćeš. Moramo ovog zemljaka da odvede na more. I to dobro da odvede na more. Vidiš što radi čovek, jer ti. Ovaj čovek se definitivno, prijatelju moj, mene ne boji. Čekaj, visiš tu, prijatelju. Prijatelju moj,
pretinska K4, bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, i C4 u tikvu, a u sunce ti poljevim, koliko motiva za igru, sunce ti poljevim, i C4 u tikvu, i kad pojede, ta malo pomalo, ti mi uze srce, gde ćeš bre sunce ti poljevim, gde ćeš? Čekaj, stani da razvučem pitu, imam to, pa dobro, imaš to, imam dama F6, može, kokamo kokice, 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 dođi kod nekija, dep, tako je, i F4 u tikvu, i E4 u tikvu, i G5 u tikvu, kako vi ljudi imate sve u životu, ja nemam ništa, dobro, vrati se Neno, vrati, vrati se mami, tati, jaj, pad, sve na vreme, klasičan sajđija, sve na vreme, good game,